Poštovani prijatelji, evo ovom prilikom bih želeo da vam pokažem koliko se zaista naša država brine o našoj deci. Ovo je lizalica koja je kupljena u Novom Sadu, konkretno na Futoškoj pijaci, na jednoj od tezgi gdje se prodaje prodaje slatkiši. Ovo je originalno pakovanje, ali otpakovana lizalica iz tog pakovanja. Ovde po ovim slovima i natpisima možete videti da je verovatno poreklo lizalice Nemačka. Međutim, nigde na pakovanju ne postoji sastav lizalice, nigde ne postoji datum isteka roka, niti bilo kakav drugi podatak. Ime firme je Stork i pogledat ću baš na internetu baš da vidim da li taka firma uopšte postoji. Ovo su neotpakovane lizalice i evo sad ću ovako da vam pokažem da vidite da nigde, znači nigde na pakovanju ne postoji nikakav sastav lizalice. Čak nema nigde ni datuma isteka roka, niti bilo čega drugog. Ovo je drugo pakovanje. Piše samo da ima vitamina, a koji je sastav i kojih vitamina ima, zaista nigde ništa ne piše. Ovako ćemo probati malo da uveličamo. Da vidim da li to može da se vidi. Tu se vidi sad kao neki, kako bi rekli, identifikacioni broj, neki level, ne znam nija šta im to znači. Međutim, nigde na lizalicama nema sastava. Eto, toliko o tome koliko se naša država brine o našoj deci i šta se sve ovde može kupiti. To je to. Hvala lepo što ste me saslušali.